već VMC Karaburma, ali otvaramo i bolnicu u Pančevu, već smo otvorili smo i ortopedsku bolnicu na Banjici i naravno gradska bolnica na Zvezdari, dakle, koja je već prepuna, izuzetno rade, dakle, ti ljudi, ti lekari, to medicinsko osoblje, nama su sve bolnice bukvalno pune. I mi smo napravili, to je bilo užasno loše što se vodila ta propaganda protiv sajma. Ja se nadam da mi danas verujete i zbog ličnih stvari, ličnih problema sa kojima se uočavam, koliko je sajam bolji od svih tih bolnica. I mi smo čekali, mi danas imamo jedan deo ljudi koji nam umire i taj ogroman broj ljudi na respiratorima koji imamo je zato što smo čekali jer nećemo da idemo na sajam. Tamo neko kao da odvodi ljude. Ne, tamo vodimo ljude da bi imali najlakši i najbolji mogući tretman. Užasan je, težak je tretman u bolnicama, iako naše bolnice izgledaju kao Space Shuttle u odnosu na bolnice koje gledate u zapadnim zemljama. Bukvalno kao svemirski brod izgledaju, zato što smo ih obnovili. Zato što smo obnovili, ako pogledate od ovih bolnica, obnovili smo Dragišu Mišović. To je bukvalno Space Shuttle u odnosu na sve druge ove. Obnovili gradsku bolnicu na Zvezdari, obnovili Zemunsku bolnicu. Da ne govorim da smo obnavljali i onkologiju 2 u Beogradu i da smo krenuli u kompletnu obnovu infektivne klinike. U Niškom kliničkom centru, da nam nije Niškog kliničkog centra sa 700 postelja sad. A šta bismo mi u Nišu uradili? Imali bismo kataklizmu.